Svaki taj, brate, ludi kamen je jako postavljeno njegovom puca, brate. Ne, rekao sam stvarno što se tiče kao sad ženim bi to i ovo što sad ti oženiš i sad to je kao dokaz, ne znam čemu. A šta je pojenta ženim, da, šta je pojenta formalnog potpisivanja i da ja odem predsjednik opštine Zvezdara na kom živim i kažem ja ću se rokati s tom i tom osobom.